Pa samo kontramere, pošto oni ne dozvoljaju tamo naši kamioni srpski sa srpskom robom da idu. Normalan da ide saobraćaj roba, kamioni i sa srpskim tablicama i normalno pustit ćemo i mi svi. Da, kamioni naši tu natovareni su, putnička vozila smo pustali, a sad nakon ovoga ovi momci su rešili da na pola sata, sat, i da se radikalizuju ti zahtevi dok se ne reši, da bude, može da bude najvjerojatnije i totalna blokada da bude. Neki se plaše, neki možda nisu ni čuli, a sinoć je bilo mnogo ljudi i sad očekujemo još